kupio sam, ljudi moji, DJI Air 3 Flymore Combo. I danas ćemo da uradimo unboxing. Ali pre nego što krenemo u taj unboxing, htio sam samo malo da pričam o dronovima i zašto sam se odlučio da samo nedelju dana nakon što sam pričao da ne želim ništa da upgradeujem više od kamera ove godine, odlučio sam da upgradeujem svoj dron. Generalno, prvi razlog je to što sam dobio jako dobru ponudu da menjam svoj DJI Mini 3 Pro za ovo čudo. Doplatio sam novac i kupio sam ovaj. Drugi razlog je, i ovo je jako poslovno, imam jednu kampanju koja možda se desi, možda ne, ali mislim da za budućnost će mi značiti da imam ovakav dron. Ali ako se ova kampanja desi, ovaj dron će se definitivno isplatiti. U pitanju je kampanja za jedan ogroman brand i trebao bi da budem ambasador na godinu dana. Možda malo manje, ali to ćemo sve vidjeti, neću o tome da pričam, ne bih da nešto spoilujem, ali je jako velika kampanja. Poslove koje ja trenutno radim i za koga sam brand ambasador, kao što je CF Moto, postoji samo nekoliko fora kako ti možeš da fotografišeš neki kvad i da to bude interesantno, posle postaje sve repetitiv. Tako da mislim dodati aerial shotove kvada kroz šumu, na planinama, mislim da može da nekako spice upuje te fotografije. Automoto industrija, 40%, 50% njihovih fotografija koje koriste za promotivni materijal na Instagramu je napravljeno od aerial shotova. Tako da polako ali sigurno možemo da vidimo da dronove počinju da koriste jednako koliko i obične kamere da bi dobili te neke fotografije koje su ljudima zanimljive i da vide jednostavno kako izgleda neki automobil, motor, itd. Tako da odlučio sam da upgradeujem svoj stari dron, baš zato što nisam mogao da ga koristim u svim uslovima. Naprimjer, kvadove najbolje je voziti zimi, po snegu i sve, ali je isto tako jako teško pustiti dron po snegu i fotografisati taj isti kvad. Ovaj dron što sam do sada imao je bio 249 grama, bio je jako lagan i vetar ga je oduvao najlaganije. On je u dosta slučajeva pokušao da se drži, ali ako odete na neku planinu i onda ga odatle pustite na još neku određenu visinu, jako je teško kontrolisati dron. Tako da treba vam nešto teško. E sad, ako gledamo teško, možemo da uzmemo Fantoma 4 ili taj neki fazon drona, ali to je ogromno za transport. Tako da odlučio sam se za nešto između, nešto što nije toliko teško kao Fantom, ali i nije toliko ogromno kao Fantom, da može da se transportuje. Najlakše. Tako da odlučio sam se za Mavic. I zato sada idemo da radimo unboxing. Oni su ga već otvorili da vide da li su svi propeleri tu, pošto rekli su mi da su neke kutije stigle bez propelera. Ne znam kako su to uspjeli, ali da. I kada otvorimo kutiju, zapravo nema ovdje drona, nema ništa. Imamo samo ovaj case koji je za nošenje, jer dron se nalazi u njemu. Tako da, ajmo da izvadimo taj case. Case koji dobijete za ovaj dron, to jest ova torbica, kida. Sve što vam je potrebno da bi nosili ovaj dron sa vama, staje ovdje u ovoj torbi. Ima jako zanimljiv ovaj način da se otvori, uzmeš samo ovo i povučiš ovako i to je to, otvorene. Tako da, ajmo da otvorimo skroz do kraja. Ovdje, gore izvadit ćemo sve, imamo sljedeće stvari. Imamo dve ove kesice ove, s ovim lopticama, koje to nam ne treba. Imamo quick start guide, ko nije letao dron, obavezno da pogleda ovo. USB-C na USB-C kabel, treba će vam vjerojatno nekad da se update-uje dron, tako da on ide tu sa strane. Ovdje napred sada imamo ovako, prvo propelere, imamo ih dosta. Tu su i propeleri koji ćemo da koristimo na dron, pošto ih nema trenutno na sebi, mora da se zašrafe. Ali da, ima puna kesa ovih propelera. Pored toga imamo zapravo dron, evo ga. Zbog ovog ste došli, zbog ovog gledate video. Ajmo da vidimo kako se ovo otvara sad. Ovo je zalepljeno sa jedne strane, tako da pazit ću ja polako ovo da odlepim. I polako dron da izvadimo napolje. Stavit ću, ja volim da čuvam sve ove kese, jer sutra kada prodaješ, mnogo je lepše prodati kada imaš sve nekako originalno. Tako da, evo ga dron, dron je težak. Jako je čudno imati dron koji je na isti fazon napravljen kao mini, ali je dosta teži od njega i dosta imaš bolji osjećaj da ćeš jednostavno da letiš i da neće tako lako da se izgubi i da ga vetar odnese. To mi je
To mi je bitno. Tako da, evo ga ljudi moji, ovdje Air 3-ka. Ja ne vidim drugi način kako su... O, okej. Okay. Mislio sam da sam skinuo ceo gimbal. Ove zaštite... Ja, mora da postoji bolji način da se ovo napravi. Ovo me tako uplaši svaki put kad se skida sa drona. Ali evo ga. Da. To je on. I ovdje ima neki karton mali. On je vjerojatno da drži gimbal u mjestu, da kaže remove. Tako da ćemo da izvadimo ovako i to je to da. Ovaj mali kao sunđer, on drži ovaj gimbal da se ne pomera, pošto kao što možete da vidite, on ide gore, dole, levo, desno. Ono zašto sam odabrao Air 3 je zato što ima ove dve kamere. Jedna je 24 mm, to jest ima dva objektiva, jednu kameru. Jedan je 24 mm, a drugi je 70, što automatski imaš, kažemo, neki zoom range da praviš bolje fotografije sa više detalja i realno 24 i 70 mm su savršeni, pogotovo iz neba, tako da, da, eto ga, sa njegovim gimbalom ogromnim, znači ovo je stvarno ogromno. Mnogo mi sviđa što punjač dolazi ovako kao poseban uređaj i ajmo da ga ovako izvadimo iz ove kese. Kao što možete da vidite, ovako on izgleda. Već dve baterije ima u sebi, treća je u dronu. Tako da, tri baterije po 40 minuta, te laganih 80 sati, 20, pa brate, skoro 2 sata leta. Realno, ne treba ti više. I posljednja stvar koja ima u ovoj torbici, koliko ja vidim, više nema ništa, jeste ovaj kontroler. Sada, verovatno ste vidjeli dronove koji koriste vaš telefon, stavite telefon, povežete sa kabel i to je kontroler. Moj Phantom 4 sam koristio na iPadu, tako da imaš veliki onako kontroler i okrećeš i sve. Međutim, ovo nije tako, ovo je malo ozbiljnije, ovo dobijate bukvalno ovako ceo ekran. Imate ceo tablet ovdje i ekran vam je odmah tu i vi... Dobro, pa dron nije bio unutra. Uglavnom, znači imate ceo operativni sistem ovdje DJI-a, tako da on se automatski poveže sa vašim dronom i ne morate da razmišljate previše da li vam je telefon pun, da li će neko da vas pozove pa da vam se dron sruši. Ne, ovo samo koristite i to je to. Ima ove dugmiće iza, ima ove antenice. Ovaj kontroler koji ja ovdje imam, takav je sličan na DJI Mini 3 Pro, samo što nije imao ove antene. Ne znam što, ovaj ima antene, onaj nije imao. Mora da ne postoji neki razlog, ali ok, izgleda super, ide uz dron, izgleda jako lepo i kako se zove, to je još jedna stvar koju smo dobili od DJI-a u ovom celom paketu. Ovaj dron ću sada da aktiviram, da mu stavim propelere i da uskoro odradim neke fotografije i da ih okačim na Vuksanović Stef Instagram profil. Ako ga niste zapratili, dole vam je link u opisu. Ako se niste subovali na ovaj kanal, hvala svima, na 10.000 suba smo prešli, zahvaljujem se puno, jako sam srećan što ste podržali ovaj kanal do te mere i jedva čekam da vam kačem neke fotografije sa ovog drona, a ako želite detaljnu recenziju da vidite šta sve ovaj dron može i šta sve ima, napišite dole u komentare.